Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Danas idemo sa jednim lepim receptom. Nismo na ovak način spremali testeninu. A to je prelivena testenina. Šta sve stavljam, kako spremam, pogledajte do kraja na kanalu. Zaista je jako dobra. Pa svi vi ljubitelji brze hrane, evo jednog lepog recepta koji možete spremiti za veoma kratko vrijeme. 250 grama, ja sam ovoga puta uzela 250 grama testenine. Evo, stavite to u neku dubu šerpu. I ako imate ovakvu rešetku, imate da kupite to u metalcu. Ja sam to kupila tamo, jako ješino. A jako zgodno, znači da testenine ne padne na dno i da ne zagori. Idemo sad skuvati. Testeninu ne morate skuvati baš do kraja, ali kuvajte je bar jedno 20 minuta, jer će ona ići poslije u rernu. Ostanite, gledajte, pišite, pamtite i družite se sa vašom bajkom. Kad nam luk malo zarumeni i brašno, dodat ćemo mlijeko. Ostalo je još vrlo malo. Polu tako da vam to neću predložiti. Sir i jaje ubacujemo u testeninu i to dobro izmešamo. Renu uključite na 220 stepeni. Idemo to sipati u tepsiju podmazanu uljem. Tepsiju podmažemo maslinovim uljem ili komadićem maslaca. Istresemo testeninu. Ona već miriše, još se nije ni zapekla. Evo vidite kako se sos stegao. Možemo slobodno dodati i ovaj ostatak. Ostalo nam je vrlo malo još mlijeka, pa ćemo i to sipati. Znači tačno 400 ml kao što sam predvidjela. Tu ćemo dodati pešinovog lista. I sad ćemo to preliti. Znači, pardon. Prelivamo našu testeninu. Dodajemo oduzgo malo rendenog kačkavalja sa pešinovim listom. I to ide sad u rernu na 200. Pa se vidimo. Fantastičan brz obrok za sve one ljubitelje prelivene testenine. Evo je naša testenina. Zapekla se poslije 30 minuta. Tamar kako treba. Kako miriše na bijeli luk. Fantastično. Ovo morate probati obvezno. Au.
Živite lepo. Pozdrav, dragi moji, evo mene i današnjeg našeg recepta, brzi Gonzales, baš. Oh. To je ono što voli omladina. Odruško možete malo kečapa ako želite. Znam što vole deca. Ove makarone prelivene sa sosom su zaista fantastične. Nemojte li misliti da i bake ne vole ovako nešto, što da ne. Jednom nedeljno može se poklopati. Miriše na beli luk, fantazija. Jo, neka posluću. Posluću sa dekom. Volim kad mi je testenina lepo skumana, da ne moram da je grickam ko kad je krastavac. Evo, dragi moji, na kratko samo da vam se javim. Napravite ovaj jako lep recept. Jako brzi, jako ukusan. Sigurno sam da će vam se dopasti. Ništa nije teško. A nije ni skupo. Ako se i vama dopadne, mi pošaljite lajkić, komentar, prijavite se na kanal. Besplatno aktivirajte ono zvonce da vam sutra ujutru javi kad je baka objavila novi recept. Da baka svako jutro objavlja novi recept u isto vrijeme. Neka nas sve Bog čuva, dragi moji, neka bude mira u svijetu, a svima vama, pa i baki, deki, i svima mladima, a i onim starima, podari zdravlja. Čujemo se ujutro u isto vrijeme. Hvala što ste vi gledali. To je sve. Duše bakine. Predobro.